Nakon haosa sa svojim devojkom Enom Čolić, Jovan Pejić Peja otišao je kod Nenada Marinković Gastosa kako bi mu ispričao najnovije dešavanje. S obzirom da je Gastos nedavno raskinuo s Anđelom Đuričić, ispada da su obojice u sličnim situacijama. Ove devojke su najgore devojke koje postoje u državi, rekao je Peja. Pa šta je sad bilo, pitao je Gastos. Samo nešto, rekao je Peja. Dobrodošao u klub, rekao je Gastos. Samo treba JP, ne treba ih voleti, rekao je Peja. To nikom dobro nije donelo, rekao je Gastos. Neko odluči šta želi, rekao je Peja. Podsjećamo, Jovan Pejić Peja i Ena Čolić pokušali su da reše novi problem sa kojim su se susreli, međutim Ena je Peju jednom rečenicom uspela da dovede do ludila. Osjećam se ko malo dete s tobom, uopšte se ne osjećam kao Ena, rekla je Ena. Onda nema šta da funkcionišem ti i ja. Svaki put praviš problem, sve me što sam sa tobom, rekao je Peja. Dobro, neću da te smaram, rekla je Ena. Smaraš me s tim ponašanjem, rekao je Peja. Dobro, samo se smiri i idi na žurku, rekla je Ena. Demoni te napadaju, napadaš me stalno, rekao je Peja. Baš nisi fer prema meni, rekla je Ena. Jedi pošto si devojčica, rekao je Peja.